Roditelji današnjih klinaca su, kad su bili mali, jako posvećeno, vrlo lično i sa mnogo inspiracije vodili svoje dnevnike. I svi se sećamo da je to bio neki trenutak u kom nam je važno da budemo sami sa sobom, da smo dovoljno skoncentrisali na važnosti i da to što napišemo bude neki naši trag u vremenu za ceo život. Ja danas razgovaram sa jednim divnim tatom, zove se Strahinja Ćalović i on piše tatin dnevnik, ali u nekom drugom formatu, na nekim drugim medijima i malo izlazi iz ovog konteksta intimnosti, tajnovitosti. Zdravo, Strahinja. Zdravo, hvala na pozivu. Drago mi je da si ovde. Reci mi, molim te, kako si ti zamislio kao tata tatin dnevnik, kako je to krenulo, kako to sada ide i kakva je tvoja neka percepcija, koliko to doprinosi tebi kao tati, da budeš bolji tata, a tvojim klincima da lepše komunicirate, bolje funkcionišete? Pa tatin dnevnik je počeo pre sad već 3 godine. Ja se, pošto se bavim generalno društvenim mrežama i digitalnim medijima i tako dalje, i taj posao koliko god da je kreativan, u nekim trenucima znam da postanem dosta zamoran, tu su briefovi, klijenti, izveštaji, KPI-evi i sve ostalo. I onda ja tako svake godine pronađem nešto što mi je interesantno, novo da radim na mrežama, što je kreativnije od onoga što inače radim i tako je slučajno nastao tatin dnevnik. Opet kažem, čini mi se da je to bila 2019. godina. Deca su bila, i sad su mala, ali tad su bila baš mala. Sin Vukan je imao 2 godine, a Višnja ćerka imala tek 1 napunila, on je imao 2,5. I ja sam onda odlučio da napravim neku vrstu dnevnika i bukvalno sam rekao sebi, ok, ja imam svoj Instagram profil i kao i svaki roditelj želim da preplavim sad Instagram slikama svoje dece. Onda sam rekao, ok, ja ću da napravim jedan zaseban profil koji će se baviti samo decom i tim pričama iz mog ugla, a moj profil će da ostane koliko toliko moj, da tako kažem, da se bavim onim temama kojima sam se i ranije bavio. I tako je nastalo. I opet kažem, neću da budem neskroman da kao neko ko se bavi tim poslom, kažem da sam očekivao da to neće biti interesantno i tako dalje. Svakako sam očekivao da ću napraviti neku interesantnu stvar, ali su ljudi to prepoznali u većoj meri nego što sam ja očekivao. I tatin dnevnik se za ove 3 godine dosta transformisao, zato što su i deca rasla i sam koncept sadržaja se menjao i tako dalje. U tom trenutku kad sam ga ja osnovao, njih dvoje su još uvijek nisu ni pričali, tačnije Višnja nije ni govorila, Vukan vrlo malo. I uglavnom je to bio statičan sadržaj, znači neka fotografija i neki moj opis neke situacije. I tu su bile neke situacije gde ljudi uglavnom mogu da se prepoznaju. Da li je to menjanje pelena, da li su to sad, ne znam, odemo na masažu za bebe, pa je onda meni to čudno jer su sve mame okolo, a ja sam tata. Mislim, to je bila i moja supruga, ali je meni bilo neobično jer sam jedini muškarac tu. I onda su to bile zaista neke komične situacije gde su se ljudi i prepoznavali i gde su ljudi videli da taj moj pristup prilično iskren i da jednostavno te neke poteškoće koje imamo, jednostavno i napor oko čuvanja dece i oko njihovog odrastanja i oko nekih dilema, ako se ošte mogu nazvati dilema, pošto 1000 izbora ima, a ne 2, ja sam to jednostavno prenosio u toj nekoj pisanoj formi i ljudi su se prepoznali. I onda je ta stranica počela relativno brzo da raste. I neke stvari su i počele da se menjaju. Jednostavno, deca su propričala, počela su da interaguju na druge načine i ja sam onda to sve češće počeo da snimam. Odnosno, te neke, da kažem, interakcije između mene, njih, znači mama, tata, deca i tako dalje, šta tu sve može da se desi za ručkom, pred spavanje i tako dalje i tako dalje. I danas uglavnom dominira ta video forma, da tako kažem, gde smo se mi, a i publika sa nama nekako saživeli u jednu celinu i gde ljudi već poznaju naše karaktere, kao neka, da kažem, serija, kada već znate koji su vam omiljeni likovi, koje su njihove karakteristike, tako da danas je tatin dnevnik i dalje jedan zapis Vukanovog i Višnjinog odrastanja, prilično popularan, ali meni jako bitan zato što ja imam vrlo malo video zapisa svojih iz detinjstva, čak možda 1 ili 2 samo i to su jako kratki i to je bilo nešto što je meni bila prevaga da decu stalno fotografišem, snimam i tako dalje i to radim u ogromnim količinama, ali ne zbog tatinog dnevnika nego inače. Ja stvarno imam 1000 i 1000 fotografije, verujem kao i većina roditelja, jer nekako želim da ovekovečim te naizgled obične trenutke, a uopšte nisu obični i zapravo su neponovljivi jer deca brzo rastu. Tako da to je neka kratka priča. Tatin dnevnik na Instagramu prati preko 100.000 ljudi. Uglavnom su to mladi roditelji i ono što mogu da kažem je da mnogi su nam pomogli
da neke izbore napravimo kako treba, a čini mi se da smo i mi mnogima pomogli. Počev od najbezbednijeg sedišta za decu, za prevoz, do, ne znam, baby monitora koji i kad padne 1000 puta i upadne čak i u WC šolju i tako dalje i dalje radi. Tako da kažem, bilo je zanimljivih situacija, ali mislim da smo napravili jednu i zabavnu i korisnu zajednicu, gde neko, eto, ne mora da interaguje u njoj, ali može da pročita i da kaže, aha, i njima je, znači, to bilo teško, nisam ja jedina kojem to pada teško. Tako da lak je za identifikaciju, jer se dele iste vrste problema. Dobro, ali htjela sam te pitam, taj virtuelni tatin dnevnik, ko više čita, mame ili tate? Da li su se tate uključile? Malo pre si pomenuo, otišli smo pa sam ja bio jedini tata. I mi živimo u kulturi gde praktično dok dete ne počne da trči, mnogo su više mame fokusirane na dete. Ko prati, ko čita, ko više interaguje? Konkretno, što se statistike tiče, 90% su žene, tako da eto tu vidimo taj odnos 9:1, ali ono što mene, eto sad kažem, relativno često zovu da pričam o tome iz ugla roditelja i tako dalje, i u neke druge TV emisije i tako dalje, i ono što ja stalno istaknem jeste da, ok, možda sam ja dobar primer oca koji je uključen u odrastanje svoje dece. Ja imam tu sreću da radim od kuće i to pre pandemije, jednostavno tako sam bio organizovao, tako smo se supruga i ja organizovali životno, što se kaže. Ali ja uvek pohvalim i ostale tate, jer mislim da generacija, odnosno moji prijatelji koji su moji godina i koji imaju decu, čini mi se da su dosta posvećeniji roditelji nego što su njihovi bili. I to je jedan trend koji je jako lep, o njemu se ne priča toliko, ali evo, počeo od, ne znam, treninga ili škole mentalne aritmetike i tako dalje, ok, da, mame su dominantne, ali sve je više tata uključeno. I mislim, opet kažem da je to jedan jako lep trend i da stvari idu na bolje u tom smislu i da, eto, upreko svim lošim stvarima koji su se dešavali prethodnih par godina, taj rad od kuće i slične stvari su omogućile očevima da stvarno budu uz decu, a ne da ih vide, ne znam, sat ili 2 dnevno pred spavanje kad su već i deca umorna i roditelji umorni i to nisu 2 najkvalitetnija sata u toku dana, sigurno. Da, dobro. Mnogo mi je zanimljivo to sad. Htjela sam da pitam zapravo i da li to više uključivanje tata u život je negde prikazano i u analitici tvoje stranice, pa da je pre bilo manje procentualno tata, a sada dolazi više. Da. U početku su pratile samo žene. U početku, bukvalno, mislim, statistika je bila 99%, a onda su i očevi počeli da se uključuju, uglavnom tako što su im supruge rekle, pogledaj ovo. I onda su se i oni prepoznali, opet kažem, možda i više nego mame, tako da imamo par, da kažem, tata super fanova koji su se potpuno prepoznali, koji komentarišu svaku situaciju. Tako da, eto, kažem, i tih 10% na prvu loptu deluje malo, ali u nekom relativnom odnosu na pre 5, 10 ili više godina, mislim da je to dobar rezultat. Da, odličan rezultat. Meni se jako dopada, pričala sam baš o ovom podcastu sa Mišom Stojiljkovićem i on u nekom malo drugačijoj generaciji. On je recimo generacija X, a ti si milenijalac. Isto pokušava to da malo više uključi tate. Kaže da nekada drži radionice u unutrašnjosti Srbije gde praktično bude 3-4 ljudi, ali on misli da je i to uspeh, jer negde u provinciji te tate koje dolaze da slušaju na radionicama kako da budu bolje tate su ozbiljno, kako da kažem, stigmatizovani na neki način, jer to nije dovoljno maskulino, bez dovoljno testosterona, to nije uloga tate i tako dalje, tako da je ovo baš jako, jako lepo. Sad vi ste cela porodica uključeni u taj neki, to je skoro pa neki reality Instagram, da tako kažem, i deca su preslatka i jako sarađuju i vidim da nemaju ni stida, da su vrlo elokventni i tako. Kako oni gledaju na to? Da li nekada kažu, pa nemoj sada da me snimaš, ili su uvek raspoloženi da budu, mislim, deca vole da budu popularna. Da, ja se sećam, moj sin, nekad ja nisam influencer, niti sam ikada imala toliku zajednicu, ali stavim jednu fotografiju i on dolazi na svakih 10 minuta, pita koliko lajkova, pa pretpostavljam da njima to sada prije i godi. Da, pa ovako, supruga i ja imamo jednu vrlo striktnu, da kažem, politiku što se toga tiče, a to je da deca nemaju nikakvu svest zapravo o tome, o Instagramu, o društvenim mrežama, ljudima i tako dalje. Dešava se da nas pitaju zašto nam se ovi ljudi javljaju, zašto nas znaju. Mi im onda kažemo da smo mi to postavili negde na internet, neku zanimljivu priču ili video i da su onda to vidjeli oni pa su čuli imena. To je prva stvar. Znači, što se deca tiče, oni su još uvek mali i generalno ne upućujemo ih toliko u internet i u to šta se zapravo, kako se odvija taj tatin dnevnik. A što se tiče, da kažem, snimanja i tako sličnih stvari, to su zapravo baš mali fragmenti
našeg života. Jer ja kažem, ako ja postavim danas 3 storije, ajde sad su promenili, sad je story 60 sekundi, ali dok je bio 15 sekundi, ja kažem, to je možda minut ili 2 našeg dana. Od našeg dana od kog smo mi sa decom, od kad se oni probude, a bude se vrlo rano, i jednostavno to su samo neki trenuci. I nije do sada bilo situacije da deca su nešto, da kažem, da nisu raspoložena za snimanje i slično, jer baš se trudimo, ili ako ih snimam, da oni to ne primete, jednostavno da im to ne bude opterećenje, ili oni nekad kažu, evo, uključi telefon da kao mi nešto pravimo, neki kviz i slično, što relativno često radim, to je uglavnom neki kviz znanja koji ja polu izmislim. Tako da kažem, nismo do sada imali takvih situacija, ali generalno, ako bi bilo verovatno da bi to uticalo na to da ja prestanem to da radim. Jer kažem, opet oni su klinci, njima je to sve zabavno. Naravno, svako ima svoje, da kažem, afinitete, tako da Višnja mnogo više voli da se snima, a onda Vukan vidi da ja nju nešto snimam, pa onda on hoće da i on uskoči, da on bude tu, da bude prisutan, tako da ima tih simpatičnih situacija, ali nikad ništa nismo radili na silu i mislim da je to publici isto jako bitno, da nema sad tu, ajde ti si naučio pesmicu, ajde da nam ispričaš pesmicu. Recimo, trenutno su naučili Dane u nedelji i Mesece u godini i to deklamuju i jure svakog koga vide da mu ispričaju, ali ja ih ne zovem da kažem, ajde sad ispričajte šta ste to naučili. Tako da, skoro su bratu od tetke ispričali, koji ima, sada će napuniti 4 godine, ispričali su mu Dane u godini, Dane u nedelji i Mesece u godini i on ih je saslušao i nije mu jasno jer on to još nije počeo da uči, onda ih je gledao i ćutao je, a Vukan je rekao, a aplauz ništa. Tako da kažem, vole pažnju, definitivno, takvi su i vole da pokažu da nešto znaju. Dobro. Htjela sam sada još nešto da te pitam. Da li je nekada bilo, mi se u ovom podcastu jako često bavimo bezbednošću i tako se zove bezbedni klinci, da li ste imali nekada neku neprijatnu situaciju vezano za taj njihov javni nastup, jer mislim da imaš preko 120.000 pratilaca na Instagramu, na Tatinom dnevniku, to je ogromna publika, praktično neke nacionalne frekvencije televizijske nemaju toliku publiku. Da li je bilo nekih neprijatnih situacija? Nije bilo neprijatnih situacija do sada. Verujem da bi me iskreno neprijatne situacije brzo odvratile od toga da su se desile, odnosno u smislu da bih vjerojatno odustao od samog koncepta. Nije bilo neprijatnih situacija. Mi uglavnom pazimo šta radimo. Kad kažem uglavnom, vrlo pazimo šta radimo u smislu ne objavljujemo mnoge stvari u realnom vremenu. Ok, deca su još uvijek mala, ne idu u školu, ali recimo za roditelje koji deca idu u školu ne bih nikad snimao gde idu u školu, kada idu, kojim putem, kad se vraćaju i slične stvari. I mnoge stvari tog tipa koje su vezane za neke njihove aktivnosti mi ne prikazujemo u realnom vremenu i uglavnom ih zapravo uopšte ni ne prikazujemo. Tako da kažem, nismo imali neprijatne situacije. Međutim, s obzirom da sam postao deo te roditeljske zajednice na Instagramu, pošto ima još dosta, da kažem, roditelja, uglavnom mama influencerki, bila je jedna situacija u kojoj se digla, da kažem, uzbuna, u kojoj je primećeno da jedna osoba sa, ne znam, bukvalno 100-200 profila prati samo te mame i da ima onako prilično neprijatne fotografije na profilu i onda je nekoliko njih to podelilo na storiju i onda smo ih mi sve blokirali, sve te naloge. To je bila jedina, da kažem tako, ta alarmantna situacija u kojoj smo pretpostavili da je to osoba koja je, ajde da kažem, zlonamerna ili iz nekog drugog životnog, ajde da kažem, ugla gleda na sve to, da budem blag. Tako da kažem, to je bila jedina stvar, ali nismo imali ovako neprijatne neke situacije. Sad, s druge strane, neki moj plan generalno je, pošto, opet kažem, to je Tatin dnevnik i to je priča o odrastanju moje dece, popularnost je zaista velika, a opet kažem, to je stvarno nije bio cilj. Cilj je bio taj moj kreativni ventil, tako da ja imam neki master plan da se Tatin dnevnik završi pre nego što deca krenu u školu. Baš zbog tog pritiska, jer, eto kažem, u nekom trenutku će njima to biti jasno o čemu se tu radi, biće jasno njihovim drugarima, roditeljima njihovih drugara i tako dalje, a ja ne želim da deca imaju ni pozitivne ni negativne posljedice toga što su u nekom trenutku bili popularni, ako porodično i tako dalje. Tako da kažem, to je master plan koji sam ja zacrtao još odavno kada je to počelo da raste, jer jednostavno, eto, Vukan će naravno kao stariji prvi krenuti u školu. Ne želim da jednostavno, opet kažem, ima ni pozitivne ni negativne posljedice zbog toga što
njegova slika na Instagramu ima 15.000 lajkova, a nečija tuđa 30, pa je sad tu šta sve može da se izrodi kod vršnjaka, verovatno svašta. Da, jako mi se dopada master plan i u principu jako je važno zapravo zato što se mnogo govori u tom kontekstu digitalnog nasilja o nečemu što se zove sharenting. I to je kovanica dve reči, share i parenting, i zapravo roditelji dele mnogo komadića o svojoj deci. I dok deca postanu toga svesna, već je podeljeno, kažu, između 3 i 5 hiljada, kod vas je to sigurno više, zato što je to sada ceo jedan koncept medijski. I deca već imaju kreiran digitalni identitet pre nego što se zapravo završi taj psihološki, bazični, osnovni identitet. I verovatno bi to bilo, ali je divno što će se to na neki način od njih, da kažem, skloniti ta vrsta popularnosti. Do 11-12 godine to budu oduševljeni, a onda krene pubertet, to znam po svojim klincima, i onda krene hejt i krene gard i onda smo morali da brišemo sve slike. Ja sam iz najboljih namera delila razne fotografije, prolazili smo duboko kroz arhivu i sve sklanjali, jer je to bio zapravo podsticaj za neki vid socijalnog nasilja, za ismevanje, isključivanje iz grupa, podsmehe, a mi smo jedna, kažem, jako mala zajednica, ja nikada nisam imala toliko pratilaca, tako da mnogo mi se dopalo to sada što si rekao, koliko zapravo roditelji razmišljaju 3 koraka, 5, 10 unapred kako da zaštite svoju decu. Pa da, naravno, mislim, dosta se priča o tome i treba da se priča o tome i o zaštiti dece i odraslih na kraju krajeva na internetu i dalje je to dosta neregulisano. Ono što se mi stvarno trudimo, ja imam 1000 fotografija svojih dece kako spavaju, jer spavaju u najsmešnijim pozama. Nikada nijednu nisam objavio. Imamo i fotke kako se kupaju i ostalo. Sve ono što je smešno i zabavno i porodično, naravno nikad ništa eksplicitno tog tipa nismo, niti ćemo objaviti. Ok, mi smo čak možda i malo stroži što se tiče, da kažem, kontrole toga šta objavljamo, jer ja ne volim ni da deca budu musava, flekava i sve ostalo, što zna da bude jako smešno, mislim, i roditeljima, i porodici, i okruženju, i kad zaspu za stolom i tako dalje, toga svega ima, ali takve stvari, recimo, već sad se držimo toga da to nikad ne objavljamo. A što se tiče tih nekih, da kažem, poznijih godina, meni je to jako poznato, ja znam da generalno, s obzirom da se time bavim, sve mreže imaju to ograničenje od 13 godina. Ja čak mislim da je i to malo, jer ja mislim da pre 15-16 godina verovatno niko ne bi trebalo da može da kreira bilo šta na internetu, a posebno TikTok zbog svog algoritma dovode do toga da sa 0 pratilaca vi možete da imate 1.000.000 pregleda i više, a da ne pričamo o onim dodatnim koji se dele na ostalim mrežama, tako da iskreno i ja lično, ja kažem, opet naglašam, iako se time konkretno bavim, odnosno digitalnim marketingom i mrežama, ja imam bojazan kako će moja deca sutra, kada oni budu na mrežama, kako će podnositi razne pritiske i šta će sve oni to objavljivati na svojim platformama. Tako da, i da li ću ja biti u situaciji da to sve ispratim. Da, pa to o tome najviše zapravo pričamo. Prvo, ne možemo sve da ispratimo, drugo, ne bi trebalo da budemo restriktivni, treba da razgovaramo, treba da ih razumemo. Nije ni poenta, ni mi nismo volali kao tinejdžeri da nas neko prati u korak, kako ćemo razviti i sopstvenu individualnost ako nas neko stalno kinji i tako. Ja imam i tu porodičnu mrežu, emisiju i mnogo pričam sa roditeljima o tome i uvek imaju neke dve struje, neki koji su, tako da kažem, liberalni i otvoreni ka promenama i neki koji kažu ne, nikakva promena ne dolazi u obzir, ja pratim, špijuniram, gledam kroz ključaonicu i sad kako naći pravu meru, ali svaki roditelj se zapita kako ja da pomognem, šta ja mogu da uradim. Da, ja bih samo volao da budem među njihovim pratiocima, eto tako da plastično objasnim. Ja bih volao da, eto, znam, ok, s kim će se sutra dopisivati, komunicirati, to stvarno nije moja stvar, sve dok su to vršnjaci. Ali opet kažem, imam tu bojazan da, eto, voleo bih da znam na kojim će mrežama biti i šta će objavljivati javno. Eto, to je sve što bih voleo da znam i da ih možda nekad davim time, ovo možda nije trebalo, jer, znaš, neko će da vidi da zloupotrebi na ovaj ili na onaj način. Tako da, kažem, eto, to se sve razvija na taj način. Oni su za sad, iako su, kažem, popularni, vrlo pasivni u tom delu i onda će naići jedan period od x godina dok oni ne budu dovoljno zreli da postanu aktivni na mrežama, pa onda nek rade. Ali intimno kao tate, šta misliš, da li ima ovaj sada prostor koji imaju i način na koji vi generišete taj kontent, kako komunicirate, pomaže i bolje ih priprema za tu budućnost u tom digitalnom svetu? Da, apsolutno da, zato što mislim da jednostavno svet se tako razvija da je sve potrebnije da imate te
da kažem, javne veštine, javnog govora, da ne budete stiljivi, da jednostavno čini mi se da sad, kako, jel te, tehnologija napreduje i sve ostalo, evo sad imamo ovu veštačku inteligenciju koja može da nacrta bilo šta i tako dalje, mislim da sve manje će biti uticaj toga koliko znate, a sve veći uticaj toga kakvi ste u tim socijalnim interakcijama, koliko znate da komunicirate s ljudima, na koje načine i tako dalje. I pritom, iako sam ja u komunikacijama, ne mislim samo na komunikaciju. I da ste deo velike korporacije, opet je komunikacija mnogo bitna stvar. Tako da kažem, mislim da njima to doprinosi i verovatno će se tatin dnevnik nastaviti kroz to da oboje ili jedno od njih dvoje verovatno pođu možda na neku glumu ili na neku tako javnu stvar, radionicu javnog nastupa ili slično, naravno privatno, van interneta i van svega, i zato mislim da je to prilično dobra stvar za njih. I trenutno su, da kažem, pošto su sve to faze, ajde mali su, ali trenutno su jako druželjubivi i jako otvoreni ka komunikaciji sa ljudima. I to je ono što se i meni i supruzi jako sviđa, jer ne bismo voljeli da deca budu, da kažem, povučena u sebe, jer opet kažem, bar je to neka naša predikcija da u godinama koje dolaze će biti sve važnije i kako govorite i kako nastupate i tako dalje i tako dalje. Da. Dobro, i sada u ovom trenutku se govori o tome da je za uspeh u karijeri 80% zaslužna komunikacija, 15% pređašnje iskustva, samo 5% obrazovanja. Svi znamo koliko smo obrazovani. Jer džaba znate ako to ne znate da prenesete, adekvatno iskomunicirate. Šta oni od društvenih mreža koriste? Jel su na YouTube-u, jel gledaju TikTok? Ne. Ja im ne dozvoljavam, pošto sam ja u posljednje vreme dosta na TikToku, konzumiram taj sadržaj i kreiram i tako dalje, da sad ne idem u tu stranu. Oni kada žele da gledaju šta ja gledam na TikToku, ja im to ne dozvoljavam, jer mislim da to nije sadržaj za njih. Jednostavno, zašto bi im ispunjavalo mozak velike količine nekih informacija koje njima ništa ne predstavljaju ili su na engleskom i tako dalje, ali na YouTube-u jesu. Prilično se dobro snalaze na interfejsu, ali primetio sam da to rade svi njihovi vršnjaci, da im jako dobro ide da preskoče reklamu, promene video i slično. Ono što sam primetio jeste da opet kažem, dobro se snalaze i da već malo upijaju te sadržaje na engleskom, iako ga ne znaju, znaju po koju reč tek. A ono što sam ja, evo da iskoristimo, da kažem, ovu emisiju kao savršenu, mislim da ima savršenu publiku za to, baš sam skoro snimao video za TikTok u kom sam predložio roditeljima da deci uglavnom puštaju starije crtaće na YouTube-u nego novije, zato što su neke istraživanja pokazala da se scene mnogo brže smenjuju novim crtaćima, na sekund ili dva, zato deca onako hipnotisano gledaju novije crtaće, mislim gledaju i stare, ali novije posebno, i da ja preporučujem roditeljima što mi radimo sa našom decom, da uglavnom gledaju starije crtane filmove, recimo Štrumfove, pre nego neki Cocomelon ili nešto slično, gde radnja nije toliko bitna, ali ih toliko okupira ta promena koja je 4-5 puta brža nego ranije, tako da eto, to je moj savjet svim roditeljima, da ne ono kao naše vreme je bilo bolje, nego stvarno postoji neka naučna pozadina toga zašto ne bi trebalo toliko da gledaju te novije crtače. Kako reaguju na starije crtače? Pa jako lepo, vole priče. Mislim da smo tu, ajde da kažem, neskromno zasluženi zato što im dosta čitamo i oni vole priče, pesme i tako dalje. I onda su stvarno strpljivi da isprate neki dugometražni crtani. Često ih vodimo i u bioskop i tačno smo vidjeli po fazama kako su sve izdržljivi, da tako kažem. Prvi put kad smo otišli, izašli smo na pola filma, pa su onda ostali na 2/3, pa su onda ostali na celom filmu i onda ih mi posle propitujemo šta se desilo, zašto je kuca bila tužna, konkretno Chase iz Patronih šapa, zašto se ovo desilo, zašto je on bio srećan, šta se desilo na kraju, jer pokušavamo, jer i to je neki vid učenja, kroz priču se najbolje uči, tako da kažem, to je neki naš koncept za sada, vole te dugometražne crtaće, naravno to im puštamo iz delova jer previše bi im bilo kod kuće da gledaju, ne znam, sat i po Robin Hooda i slično, ali vole to i čak meni supruzi smešno zato što nekad to je ono skidanje zvuk sa videokasete pa prebaciva na CD pa ga je neko uploadova na YouTube. Tu se pola stvari jedva čuje, ali njima valjda ne smeta, verovatno našim ušima više smeta nego njihovim. Ovo je mnogo važno, isto što si rekao. Uglavnom roditelji misle da je njihova roditeljska uloga da dele te savete, a zapravo postavljanjem pitanja dajemo priliku detetu prvo da komunicira sa nama, drugo da samo dolazi do svojih odgovora. Svi odgovori do kojih sami dođemo su više naši i onda ih lakše i usvajamo. I kažu svi psiholozi sada da samo postavljanje pitanja nama pomaže da ih upoznamo, njima pomaže da dođu do nekih svojih novih ideja, nove sinapse se neke uspostave u mozgu, tako da to jeste dragocenost. A je vas mara to kad morate s njima
da gledate, morate, ili volite i uživate da zajedno gledate neki sadržaj. Zašto to kažem? Zato što većina roditelja da detetu telefon na ranom uzrastu i to se zove fenomenom digitalne cucle, a odmah posle toga nastaje digitalna dadilja, kada kao evo ti gledaj samo da ja dobijem vreme za sebe. I ja uvek preporučim da se taj sadržaj gleda zajedno, zato što super je da vidi šta mu se sviđa, na šta reaguje, šta mu je smešno, šta uočava, ali roditelji za to nemaju vremena. Pa kako vas dvoje to handlujete? U principu mi gledamo sa njima, ja kažem, najviše volim kad odemo u bioskop, to je nešto što nam je najinteresantnije, ali s obzirom da smo tu i da smo kod kuće, uglavnom kad gledaju sadržaje, mi smo tu pored, ako ih mi ne gledamo sa njima. Ono što moram da pohvalim s druge strane ove novije crtane filmove jeste da su dosta edukativni, počeo od, ne znam, Dore do, kod nas su popularna braća Kret, jer se bave životinjama i oni su i maltene idoli. Sve su to gledali moji klinci. Oni su i maltene idoli, tako da kažem, mi smo upućeni, znamo sve likove, dosta toga gledamo i mi sa njima, često je ono što se kaže krajičkom oka dok mi nešto tu drugo završavamo po kući, ali mislim da je jako bitno da znamo okvirno šta gledaju, šta im je interesantno i nekad im i nametnemo. Nekad oni kažu, mi bismo sad Talking Toma, koji, eto, spada u te novije crtaće koji uglavnom pravi neke gluposti koje su smešne, a mi onda kažemo, ne može to, ali evo može Blaze, jer Blaze će da te nauči koja je dužina veća, 5 metara ili 7 metara. Tako da kažem, mi dosta pratimo sa njima i meni je interesantno generalno da li ja to mnogo volim crtaće ili šta već, ali nam je interesantno da ispratimo šta se dešava, jer kažem, nisu dosadni, jednostavno su sve bolje jer je tržište sve razvijenije. I još jedna tema mi se tu sad nameće, to je, recimo, Vukan dosta voli da igra igrice i to je svet u koji sam ga ja, da kažem, uvukao, koji sam mu ja pokazao. I kad god igra igrice, ja sam tu sa njim. I kad god, znači sve to vreme koje on provede da igra neku igricu, se svodi na to da ja sedim pored, pomažem mu ili mu namjerno ne pomažem da bi se on snašao, jer to je neka, ajde kažem, zna da bude i fina motorika, jer džojstici sada i pre nisu ista stvar. Tako da kažem, i to je isto jedan fenomen. I tu nas često roditelji pitaju, a koju igricu da kupim detetu? Ja bih da se on igra, ali ne bih sad da mu kupim neku nasilnu da je nekom razbija glavu, nego neku tako, neka životinjica skače tamo ovamo, nešto skuplja i tako dalje. I onda smo često i savjetnici u tom smislu. Kao, kad ga pustite, ja im kažem, kad se sve završi, ne znam, vežbanje, ručak, doručak, užina i tako dalje, onda ako smo ispunili sve uslove i bili napolju taj dan i to onda možeš sad malo da se igraš, ali opet ne možeš baš pred spavanje jer je kasno, zbog mozga, razvoja i svega toga nisam stručan, ali mi je potpuno jasno na mom primjeru kad pred spavanje nešto radim, kako li je tek njima. Tako da kažem, to je isto još jedna stvar koja isto kod nas se dešava redovno, ali je strogo kontrolisana. I tako da to je, mislim da rastemo u digitalnom svetu, oni posebno. Ja imam običaj da kažem za moju generaciju da je poslednja analogno digitalna, da se sećamo videokaseta i audiokaseta, da znamo i ovde na interfejsu da se snađemo. Ovi koji su već mlađi par godina, mene već se toga ne sjećaju i bukvalno su odrasli na tom digitalnom. Tako da kažem, eto, rastu u digitalnom svetu i sasvim je u redu da budu deo njega. A ne da, nisam pristalica toga da dete svuda sa sobom nosi tablet i da mi sad šetamo parkom i da ono gleda u tablet i da sedamo na klupu, da ono gleda, to mi je baš preterivanje. Da, ali zabrana isključivanja iz tog sveta je praktično kao da ga isključite iz drugog. Meni je to besmisleno, baš je Srđan Dinčić, stand-up komičar, u jednom nastupu priča o svojoj deci i kaže, da, mi smo mu zabranili sve i onda kad mogli krene u školu, bit će neobično kako će da se snađe s drugom decom, jer bukvalno će biti kao da je došao iz džungle. Mislim, jednostavno nije fair prema tom detetu da ga vi sklonite iz nečega što je, neću kažem trend zvuči loše. Ne, što je naša realnost, sadašnjost i što je budućnost. Mi se nikada nećemo vratiti na papir i olovku. Ali dobro, opet neki balans mora da postoji. Ti si malo čas rekao kada užinaju, vežbaju i odemo napolje. Šta je kod vas to nešto što služi za ravnotežu, te neke analogne aktivnosti kojima se oni raduju i za koje ne kažu nećemo nikada jer moramo da se igramo. Kako vi to? Pošto ste vi najmlađi roditelji sa kojima sam ti konkretno, ali razgovarala i u mojoj negde uzrasnoj grupi mi svi imamo to kao park mora, kontakt s prirodom. Kako se sad mladi roditelji adaptiraju i kako to izgleda? Iskreno teško je. Teško je zato što mi smo iz Kragujevca, živimo i radimo u Kragujevcu i ima situacije kada nemamo gde da odvedemo decu, nema mnogo parkova, nema mnogo prostora, kad je lepo vreme
tih par parkova su jako popunjeni, deca padaju jedna preko drugih na toboganu i tako dalje, to nije poenta, da kažem, takve vrste provođenja vremena, ali generalno mi gledamo da oni svakog dana imaju neku aktivnost koja je, da kažem, zahteva od njih strogu koncentraciju. Jer ja mislim da je poremećaj pažnje najvažnija stvar trenutno. Znam po sebi, ja imam običaj da kažem da sam ja imao sve to kad sam bio mali, vjerojatno ne bih ni osnovnu školu mogao da završim kako treba i onda se trudimo da imaju što više tih analognih aktivnosti. Konkretno, Vukan obožava Lego kocke. On je u stanju da se igra s njima od jutra do mraka. Znači, bukvalno da ga niko ne dira i da on bude u tom svom carstvu. Višnja je onako više tip koji traži zabavu drugog lica i onda je ona ta koja nas vuče za rukav po kući. A vidi ovo, kako ovo, ajde sa mnom, daj mi ovo, pomazi moju bebu, odnesi je, donesi mi kolica i tako dalje. I to su neke aktivnosti u kojima su oni manje više po ceo dan jednostavno time se bave. Imamo puno slagalica, kupovali smo sve one didaktičke, da kažem, igračke kad su bili mali. Iskreno, mnogi od njih nisu nijednom ni pogledali, ali su neke druge stvari upalile, da tako kažem. Bukvalno mislim da od 10 igračaka 2 su im super zabavne, jedna onako, 7 nisu, pa mi onda kažemo aha, ovo ne radi, ovakve stvari više nećemo da kupujemo i tako dalje. Ali generalno imaju, recimo, dosta slažu slagalice. I tu im je baš onako merljiv napredak, zato što kao složio sam od 30, od 40 delova, 64, od 100, pa sad idu na 200 i tako dalje. I to su neke stvari kojih se oni drže i imaju dosta onih setova koji služe kao da se nešto pravi od njih. Zavisi da su to neke cevčice sa nekim krstićima pa se tu nešto pravi ili loptice i tako dalje. I onda Vukan ide po kući i viče ja sam inženjer, bit ću inženjer. A Višnja je zbog mame odlučila da bude i ona farmaceut i onda priča, iako ne damo joj da radi ništa sa hemijom još uvek, ali to je obeležje, tako da kažem, jednostavno vrlo su slični i vrlo različiti i puštamo ih u tome, ne teramo ih da budu isti. A ono što je interesantno je isto, recimo da Vukan mnogo više voli matematiku, Višnja više voli nekako da piše slova i tako dalje, stvarno se trudi i onda sad njih mrzi da rade ovo drugo jer su se ovom izveštili i onda je Vukan doneo teoriju da ako on nauči slova zaboravit će matematiku, a matematiku voli, a ona je donela teoriju da ako on nauči brojeve sad zaboravit će slova. Tako da kažem, ima tu i napora. Vukane napiši 10 puta slovo A, njemu je to mnogo teško, a matematika ne, a kod Višnje obrnuto. Tako da kažem, puštamo ih da se razvijaju, ali da jednostavno neku bazu i neki osnov zadrže bez obzira na sve i mislim da nam za sad dobro ide. Mislim, eto, jednostavno idu i na razne stvari, tipa kod logopeda, na trening i tako dalje i mi uvijek pitamo za tu povratnu informaciju i trenere i logopeda i, ne znam, učiteljicu na mentalnoj aritmetici kakvi su, da li su bili dobri, da li slušaju, da li sarađuju. I za sad imamo dobre povratne informacije, da su okej, da su pristupačni, da se razumeju, da sad, ne znam, da neko je malo možda više zaštitnički nastrojen, neko je pričljiviji i tako dalje, ali eto, trudimo se da baš pazimo svaki dan da sve te povratne informacije budu dobre. Mislim da jednostavno ih mi pripremimo na to da oni budu spremni, da se snađu u bilo kom okruženju i da jednostavno budu spremni za ovaj svet kakav jeste i kakav će biti. A to ni ne znamo kakav će zapravo biti. Dobro, ali sve ovo što si ispričao zapravo jeste dobra priprema za svet kakav će biti. Treba da slušaju jedni druge, radi na svojim kvalitetima, ispravljaju ono gde možda nisu najbolji. Dobro je što su kompatibilni. Meni se to najviše sviđa kod dece, kada zapravo jedno pladne, a drugo ga podiže i tako. I jako mi se dopada sada i ovo što si rekao, razgovaramo i sa ljudima koji rade sa njima, jer obično su roditelji egocentrični i uopšte nisu spremni da čuju vaspitače, trenere, kao ne, ja znam najbolje svoje dete, tako da... Taj trend mi je jako negativan. Ja stalno pominjem onu karikaturu, neki će reći malo je bumerska, ali kao 2 slike pre 30-40 godina i sad, dete ima kečeve u školi, roditelji su ljuti na dete, a sad danas kao 30 godina kasnije ljuti su na nastavnika i to je trend, kažem, koji mi se ne sviđa. Ja razumem da smo mi svi egocentrični i da samo dobijanje dece taj egocentrizam još više verovatno
širi na još 1, 2, 3, 5 bića, nije ni bitno. I to je trend koji mi se, opet kažem, jako ne dopada, to kažem evo već drugi, treći put, jer je to meni nešto što smeta i na što se ja isto pripremam kada deca budu deo nekog većeg kolektiva, da jednostavno, ok, ako su se deca potukla, posvađala, desio se neki sukob, ne znaju ko će koji kostim da obuče za maskenbal, hajde da to rešimo, a ne da ja ulazim u startnu poziciju da moje dete dobije tu masku, a ne tvoje i tako dalje. Tako da kažem, nadam se da ćemo imati malo i sreće, jer to je sad i stvar sreće, da ćemo biti u kolektivima u kojima roditelji nisu ja pa ja ili moje dete pa moje dete. Uvek bude neki. Da, bude uvek, ali kažem eto da ćemo moći decu da pripremimo i da im nekako na fin način, bez sad da kažem ni podaštavanja one druge strane, da im kažemo ok, ali to što oni rade nije potrebno, ne treba ni tebi, ni tom detetu, ni nama, ni njima, hajde da ti se fokusiraj na sebe i tako dalje. Jer eto i sa tim društvenim mrežama isto mislim da su ljudi taj egocentrizam onako preklopili još gorom stvari, a to je da gledaju druge i onda se tu dobije neki presek i podskup koji je užas i onda ljudi gledaju druge, gledaju sebe, precenjuju sebe ili podcenjuju sebe i tako dalje i tako dalje. Tako da kažem, eto, mi se stvarno trudimo. Ja sam od onih roditelja koji ću uvijek prvo reći moje dete je krivo, ajde da vidim ja sa njim šta ne valja, ne, svi ste vi krivi, a ono je zlatno. Predivno je. Ne znam da li bih želela išta više da te pitam, zato što si jako lepo zaokružio priču. Zapravo kažu psiholozi da ako hoćete da formirate dete u ličnost koja može da se nosi sa promenama koje sve donosi, treba da razvijamo 4 vještine. Jedno je empatija, da vidimo svet iz tuđih cipela i da razumemo tuđe emocije. Drugo je tolerancija, da razumemo različitosti. Treće je samokontrola, dete ne treba da dobije odmah čim poželi neku stvar, može da izbroji do 10, sve se neće srušiti. A četvrta, ovo o čemu je Strahinja pričao, se zove samoaktualizacija. Ostavimo deci da reše probleme koji mogu sami da reše, roditelji treba da budu tu prva linija podrške, ali nikako da iskaču pre deteta i da rešavaju njegove probleme. Hvala ti na vremenu, divno si svoje iskustvo podelio sa nama. Pratite tatin dnevnik, posebno apelujem na tate da prate tatin dnevnik. Što se više uključimo na najranijim fazama, to je veća šansa da će naša deca biti predivni ljudi, a da ćemo mi biti ponosni roditelji za 20 godina. Hvala vam.